kada smo u ovoj atmosferi, trebaju nam i ukrasi koje ćemo dobiti i trebaju nam, dakle, i oni koji kada dođe i nova godina i kada se približi, trudimo se da ulepšamo stvarnost, a da se to vidi iz daleka, da se vidi da smo ono išarali stakla izloge prozora ili kafiće od prozora i iz koga naša lica onako viruckaju srećno ili srećnije. Oslikavanje stakla sve je češće pojava, ali kako ih oslikava Anđela Đurić, to je umetnost. Ne verujete? Sad ćete da vidite. Anđela i ja ćemo da oslikavamo zajedno pa da se vidi ta razlika, da to može samo Anđela. Anđela, dobar dan, dobrodošla. Da, znaš da sam razmišljala da li ćeš doći. Dobar. Izvoli, sedi ovdje kod nas pa ćemo da vidimo. Hvala. Da nam kažu gdje ćemo da dođemo, da probam ja da oslikam kao ti. Neće to ići tako. Anđela je, da vam kažem, kada smo gledali putem ovih društvenih mreža, a nije strašno što smo gledali putem društvenih mreža, to svi rade, i kao malo kraduckaju zanate, probali i mi da nešto uradimo slično, i kada smo shvatili da to ne može baš tako, da to ipak iziskuje neki rad i neki talenat i neki talenat za slike, onda smo shvatili da postoji jedna Anđela, pa nekoliko mjesta prazno, pa ostali. Ti zaista lepo odslikavaš ta stakla. Koliko se baviš time? Kako jako si počela? Kratko. Stvarno? Sasvim slučajno sam kod kuće počela prošle godine. Svidjelo mi se, vidjela sam na nekim izluzima i svidjelo mi se, s obzirom da volim da crtam, pokušala sam kod kuće i sasvim je dobro ispalo. Ja sam ove zime prvi put, da kažem, počela. Prvi put? Kako izgleda na onim profilima kod tebe, kako beše, slikanje? Oslikavanje izloga AG. Oslikavanje izloga AG. AG. Tako je, to su tvoje inicijali. Pa pogledajte ko nam već, ne verujemo da ne ima šta, sad ćemo mi tu da probamo. Koliko ti je vremena bilo potrebno? Kako je izgledalo to prvo što si oslikala? Pa, prvi kod kuće nije mi trebalo mnogo vremena, recimo nekih sat vremena. To su kućni manji prozori, ali sad recimo veliki mi je izazov bili, su mi bili veliki lokali sa velikim prozorima, tako da to je jako dugo trajalo. Ti si prvo kod sebe probala to, tako da kažem, na sebi. I koji si bila ti zadovoljna? Pa jesam, jesam, jako sam bila zadovoljna. Ali to nije jednostavna stvar, sad oslikavati na staklu, mislim, na providnom nekom materijalu koje, dakle, odslikava nešto u daljini. Pretpostavljam da ti nešto i zasmeta u nekom trenutku ili tebi ne. Pa mislim, ne, nije mi, ne predstavlja mi ništa problem, ali zna ponekada svetlost, osvjetljenje, nekada boja možda se dobro ne vidi. Ne može da bude baš možda toliko ni precizno kao kad se crta recimo olovkom. Da. Ali u suštini nije ništa. A čime oslikavaš? Koji materijal temperom koristiš? Ja koristim isključivo temperu. Tako sam počela i tako sam i ostala, koju mešam sa deterđentom za sudove. Inače, one se, te boje se razvodnjavaju sa vodom. Dobro. Ali sam ja tako, da kažem, probala sama, jer bolja je tekstura i lakše se posle skida. Sve imam samouke, lepe žene kod mene. Jano, šta kažeš na ovo sve danas? Može li ona u kuhinju? Znači, i ona u kuhinju da dođe. Sad ćemo da vidimo. Čekamo to staklo. Ja sam se usudila da probam pored ovakvog profesionalca, da šaram ja pored nje, da malo kraduckam zanat. To kod mene neće izgledati, s obzirom da su moje sposobnosti da nešto naslikam vrlo ograničene, ali nema veze. Igramo se, nova godina. Lepa je prilika da zapravo sve što nacrtamo na kraju krajeva jeste nekako lepo, u stvari. U tom smislu pretpostavljam da si i ti počela. Sada već te zovu i pitaju, možeš i da nam oslikaš neke izloge. Šta traže? Kako ljudi uopšte žele da izgledaju njihovi novogodišnji, da kažem, izlozi stakla? Pa zavisi. Sve zavisi, da kažem, od ljudi. Neki, da kažem, prepuste meni da ja sama to uradim, kako ja mislim da je dobro, a neki već imaju nešto zamišljeno ili imaju neku sliku koju su negde vidjeli, i onda ja to uglavnom sve mogu da nacrtam i da preslikam. Čak i ako mi daju neku sliku baš posebnu, da kažem, nije mi problem da preslikam šta god da je u pitanju. Da, a tamo sam vidjela Seanke, pa ne znam, Deda Mraz, pa ne znam, Kočije. To je sve izuzetno precizno kod tebe, dakle nije ništa, deluje mi kao da je preslikano, a zapravo nije. Hvala. Kako to uspevaš, da ti zapravo na staklu sve ispadne kao na platnu? Se baviš slikanjem inače? Ne, ne, zaista ne. Ne slikaš? Ne. Čime se baviš?
Pa mislim, trenutno se ne bavim ni sa čim. Dobro. Ali imam kući malu bebu. Pa to je najljepši posao na svetu. Znala sam da neki dobar razlog stoji iza ovoga. Ali nevjerovatno koliko imaš stila za to u stvari. Pa mislim, ja crtam od uvek, da kažem više tako amaterski. Ali sam recimo, dok sam bila u osnovnoj školi, išla čak na neka takmičenja. Ali nisam otešla u tom smeru. Aha. Dobro, ali ti je ovo sad lepo i lako. Hoćemo li dobiti negde? Gde nam stoji to? Samo da vidim, da pitam ove režiju. Nije, kod prozora. Možemo kod našeg prozora. Evo, dođi ovde kod nas. Pa znate šta? Pa ne vidi se ovo da je... Evo, možemo. Ovde imamo ovaj deo. Vidi ovde što nam je lepo. Pogledaj. Da. Moram da tipnem ovako, zato što ljudi ne vide. Mnogo smo dobro ovo očistili. Izvoli, pređi ti sa ove strane slobodno da nam pokažeš kako ćemo i šta ćemo. Šta bismo mogli da crtamo? Šta predlažeš? Pa ja predlažem, nacrtala bih neke ukrase od ozgo, recimo. Nacrtala bih neki venčić. Ne znam šta biste vi voljeli, da li da oponašate možda venčić. Ja sam dete s mora, ja samo palmu mogu da nacrtam, a to sad uopšte nije ni važno, nije ni tema. Ali ja mogu recimo neku pahuljicu, znaš, ili može nešto recimo da visi neki ukras ove Milice što je napravila. Hoćete možda flomaster? Može flomaster. Ako će vam biti lažno. Beli, pretpostavljam, kako uopšte? Gde se nalazi beli flomaster? Gde može da se kupi, Bože? Uglavnom u svim knjižarama to ima, samo ga malo stisnite i promućkajte kada budete počeli. To je to. I to je to. Ajde, počni ti prvo, molim te. Ajde, može. Zato što ovo stvarno, a ti već krećeš sa temperom. Dobro. Pa, flomaster koristim za baš sitne stvari. A, dobro. Ako je baš nešto sitno, evo recimo, neka bude venčić ovde. Prvo ćemo ovako od prilike uraditi. Sad će se jako slabo vidjeti. Možeš malo samo da vidimo, eto, da kamera zabeleži. Recimo ovako, čisto da vidimo gde će da bude. Dobro. Kolika će mu biti. Tako. Dobro, mislim, tu baš i ne može nešto da se pogreši, ali ja vidim da si ti izuzetno precizna. Da, i onda ovako krećemo tako što ćemo izvučemo ovako jednu grančicu. Odlično. Da se jako slabo vidi zbog iza svetla. Ali kad se završi, veruj mi, svi će gledati u to. Niko neće više gledati u mene. Ovako listići. Nije loša ideja. Dobro. Sad svaka grančica može da bude recimo drugačija. Da, da, da. Tanja, uža. Dobro, da krenem sa mojim pahuljama. Može. Mislim, znaš kako to izgleda? To je... A zašto ja flomastera, ti temperu? Pa... Kako god želite. Dobro, dobro. Možete, da li želite temperu? Ne, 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 nego samo pitam, znači može na dva načina. Da, da, može na dva načina, da. Ovo mi za sada dosta dobro ide, s obzirom da ja ovo nisam 25 godina radila. Crtala po staklu, nikada nisam ni smela. Kako se posle proces kada prođe nova godina i sve, šta se dešava onda? Pa, jako se lako skida. Bukvalno može sa vodom da se skine, da se obriše, sa krpom. Dobro, ali... Tako da to nije nikakav problem. Aha, dobro. I ova moja ima malo ovako neke grančice. Nije to ni loše. Odlično, odlično. Šta ćemo još danas vidjeti na ovom prozorčiću? Pa, nacrtat ću jedan gradić u dnu prozora. Dobro. Kog će ići neke planine, sanke sa kočijama. Sa irvasima. Stvarno, sve ćeš to uspeti. Koliko ti treba vremena? Da, potrudit ću se. Pa zavisi, baš zavisi od toga koliki je prozor i koliko je to sve detaljno, ali otprilike možda sat vremena. Da vam kažem sada, dragi gledoci, ja što sam dve crte povukla, samo da vam kažem da otprilike ovo toliko odmara. Baš razmišljam da ovdje ostanem do kraja emisije, a da javno, na primjer. Jana, bi mogao da vodiš emisiju umjesto mene? Kako da ne? Kako da ne, vidim da si se ti zanela. Čoveče, pa ovo mi je prvi put u životu da ovako lepo crtam. Ja, naravno, Anđela, kažem da sam sve to ja sama spremila. Kada neko pita, zato ja sad se šalim malo sa Janom. Odlično. Kreće to, lepo to ide. Pa da, sad si izvlačete grančice i to ide ceo krug. Dobro.
Onda ćemo da dodamo možda neko zvonce, iznad će biti neki ukrasi koji padaju. Sve što ti padne na pamet, molim te, ti naslikaj. Ostavit ću te sada da ne bih nešto upropastila. Slobodno ti izbriši ovu pahuljicu, ovo potpuno upozorno se na ono što će se ovde desiti. Mi ćemo da se pozabavimo i ostalim gostima i temama koje tek stižu do 14 časova vikenda K1. Ostanite da vidite kako će sve to da ispadne. Vidimo se ponovo u studiju nakon reklama. Šta je sve Anđela do sada uradila i sad je dodala K1 i još se kaže razmišlja da li sam potrefila. Ma ne da si potrefila, nego si jao pa nacrtala si kućicu, zgrade. Sve si stigla u roku od koliko? 40 minuta i sve to. Hvala ti mnogo. Ovo je otprilike ti kada bi crtala za nekoga, za izlog, za kafić, neki posao od recimo sat vremena. Pa recimo. Samo ti se sad brineš da li si sve lepo nacrtala, dragi moji gledalci. Ja kažem, ostaće ovo do proleća samo ako ja ne razbijem nešto. Hvala ti mnogo još jednom. Anđela, na Instagramu oslikavanje izloga, donja crta izloga, donja crta AG.